praktično sa ovim činom mi privodimo kraju realizaciju lokalnog akcionog plana zapošljavanja za 2019. godinu grada Pirota. Ono što bih hteo da istaknem da u poslednjih 5 godina koliko realizujemo ovaj program u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, ove godine je bilo najveće interesovanje za ovaj program. Imali smo ukupno 59 zahteva, od toga odobreno je 27 subvencije za samozapošljavanje. Ono što želim takođe da istaknem da su pripadnice lepših pola takođe bile veoma aktivne po ovom programu. Od ukupnog broja odobrenih subvencija, gotovo polovina je pripadnica ženskog pola, ja im na tome čestitam. Svima želim puno uspeha u daljem radu i želim da vaš biznis opstane i bude održiv za duži vremenski period.